Može Bog, dobri ljudi, danas je 12.9.2022. septembar mesec. Sat je 8.37 minuta, temperatura je 19 stepeni. Uključujem se povodom ovog nemilog događaja danas, gde su pripadnici LGBT populacije razvili zastavu, i to ispred Palate Pravde, ispred, što ja kažem, imam običaj da kažem, Palate Krivde, jer zaista je sramota da ispred Palate Pravde, gde se nalazi spomenik caru Dušanu, da se dozvoljava da ti pripadnici LGBT populacije razvijaju svoju zastavu i da onako veselo najavljuju Europride. Kao što sam i mislio, predsednik Vučić je rekao da se Europride neće održati, ali istog dana su se pojavili ti LGBT sateliti u Srbiji i oni su rekli da predsednik Srbije ne može da zabrani događaj koji neko drugi najavio i koji neko drugo organizuje, neko drugi organizuje. Znači šta? Znači, ovi iz Evrope, ako odluče da bilo šta da odluče vezano za Srbiju, mi, naš predsednik i naša vlada, znači, ne može da donese odluku i da zabrani bilo kakvo okupljanje. Verujem da će narod Srbije da se podigne na noge i da će što više ljudi doći u Beograd i da ćemo zabraniti tu paradu srama. I iskreno vam kažem, ako se nastavi ovako, neće ostati ni sve od Srbije, jer nama kroje politiku Amerikanci i Evropljani, Evropska unija, i hiljadu puta sam ponavljao do sada. Nama je jedini izlaz savez sa Rusijom, Kinom i ovim drugim istočnim zemljama koje formiraju taj ODKB savez, jer dokle god se mi petljamo sa Amerikancima i Evropskom unijom, Srbija neće biti slobodna, ljudi. Tako da, nadam se da će Srbija pobediti i da nećemo dozvoliti da ti bolesnici paradiraju ulicama našeg glavnog grada. Toliko za večeras, ljudi. Postavit ću i u prilogu videa i pisani tekst koji će najverovatnije da su objavili danas većina novinskih listova, zato što je za ove naše novinske listove očigledno organizacija Europride-a događaj koji ima veće prvenstvo nego ovaj sukob Ukrajinaca i Rusa. Kao da je sad taj Europride, je to nešto najvažnije što u Srbiji treba da se održi. Mislim, ljudi, strašno. Toliko za danas, čućemo se i videti ovih dana. Pozdrav!